Udruženje distrofičara Pomoravskog okruga i Društvo za dečiju i cerebralnu paralizu imaju prostorije u istom objektu, a od ovog leta u dvorištu će imati i letnju pozornicu, na kojoj će moći da organizuju različite manifestacije. Izgradnju će pomoći Holcim Srbija, jer je projekat ovih udruženja nagrađen na ovogodišnjem konkursu Partnerstva za budućnost. To je jedan projekat koji smo mi već dugo razmišljali o njemu i baš mi je drago što je to konačno ugledalo i svetlost dana i što ćemo mi tu tom izgradnjom naše scene ne samo oplemeniti naš prostor, već ćemo imati i prilike za organizovanje raznih aktivnosti, počeši od kulturnih i sportskih, zatim bit će tu raznih manifestacija, tako da ovo je samo jedan prvi deo gde će to ta izgradnja krenuti. Mi ćemo poslije taj prostor nadograđivati i dorađivati do finalnog ovog izgleda, onako kako smo mi zamislili. Ova dva udruženja mogu se pohvaliti višegodišnjom uspešnom organizacijom kulturnog leta sa osobama sa invaliditetom, a od sada će sve manifestacije biti održavane u adekvatnijem prostoru. Mi smo se trudili da u skladu sa onim što imamo i organizujemo i te kulturne aktivnosti, ta kulturna dešavanja, ali nadam se da izgradnjom ove scene koja će biti fiksna, koja će biti, taj deo će biti popločan, znači uradit će se svi ovi prilazi sceni, uradit će se tu i dovod i odvod vode. Mi smo od Holcima dobili 2520 eura za tu realizaciju toga. Pošto je to jedna mala vrednost, nije potrebno, mi smo se raspitali i mi i kolege smo se raspitali, pošto su to male vrednosti, ne moramo posebno raspisivati neke tendere za izvođača radova. Neko ko će izvoditi radovi jeste Spektar Invest. Ja očekujem da za u narednih 10 dana to sve bude zatočeno. Brojni članovi udruženja koji se upravo od aprila do septembra najviše okupljaju i druže, ali i vredno rade u svojim prostorijama, ovo leto će zasigurno provoditi u sređenijem i oplemenjenom prostoru.